Veliki pozdrav, dobrodošli u 884. izdanje serijala Dođite na stadion. Polako, ali sigurno gazimo ka još jednom mesecu koji će biti između 900.000, rekoh i milion pregleda. Kao što vidite ovde, 17 dana, 523.000 pregleda. Čeka nas gužva u sledećoj nedelji, nastavlja se ovaj evroligaški maraton kao što vidite, tako da konzervativno je da će biti preko 900.000, ofanzivno je da ćemo ga imati negde oko milion, ali vidjet ćemo, 31 dan ima, pa u svakom slučaju idemo. Prošle godine smo imali 892.000, to sada deluje kao prilično realno da se prevaziđe za 100.000 najmanje. Eto, to je otprilike to, ali ko zna. To je pod jedan. Pod dva, hvala od srca što ste pre svega podržavali naš rad gledajući nas u ovolikim brojevima, gledajući reklame, gledajući sve ovo što imate na YouTube kanalu. To je nešto što ne spominjem, a predstavlja možda i glavni način vaše podrške i hvala vam na tome. Da, odgledate reklame do kraja, pa tako, znači, to je možda i najefikasniji, najjeftiniji način da nas podržite. Došli smo do brojke od 48 članova YouTube kanala danas Conference Centra. Ako budemo imali dodatna dva, doćemo do brojke 50 i vrlo verovatno ću napraviti live samo za članove YouTube kanala danas Conference Centra. Prošli put sam pokušao, bilo ih je suviše malo, 20-ak u tom trenutku, gotovo niko se nije pojavio. Ako dođemo do brojke 50, uradit ćemo jedan live. Hvala svima vama, dakle, od ovih novih pa do ljudi koji broje sitno do godinu dana članstva na ovom kanalu, gde jednom simboličnom donacijom svakog meseca ovi gledalci podržavaju naš rad. Hvala od srca na tome. Hvala što ste nas pratili u sasvim pristojnim brojevima i na danas.tv. To je onako zaista divno i hvala od srca na tome. I hvala vama koji ste ili u premijerama ili u našim live-ovima bili super thanks donatori. Naravno, postoje i oni glavni izvori podrške koji su uplate preko PayPala i uplate preko dinarskih računa danas Conference Centra. Hvala svima vama koji ste između naše dve emisije i na taj način podržavali naš rad. Kada je reč o fondaciji Saija, mogu da konstatujem da smo isplatili dvoje dece između naše dve emisije. Dakle, to dvoje dece, Aron Silađi iz sela Hajdukovo kod Subotice i dečkić Luka Vukov iz sela Stari Žednik kod Subotice takođe. Njih dvojica su isplaćeni. Od starih ovih takozvanih ovih prethodnih, Mate Kiš iz Subotice ostao jedini nepokriven. I imamo namensku donaciju za Marka Marčetića iz Zemuna, možda neke dve trećine skupljeno, nekih 8.000 ili tako 7.000 da je ostalo da se, tako, 7.000 da je ostalo da dođe do 24. Imamo između naše dve emisije troje potpuno nove dece. Ova lepotica Marija Kujundžić iz Subotice, ona je dete broj 430 koje je dobilo i samim poklon. Onda, ovaj divni osmijeh iz Čačka, Miloš Zarić, on je dete 431. I danas stigao poklon Izabela Kereši iz Palića. 432. dete koje je dobilo i samim poklon. Imamo troje dece, dakle, nove. I imamo jedno dete iz prethodnog. Dakle, četiri osnovne donacije i nekih, da kažemo, 7.000 za Marka Marčetića. Dakle, to je ono što je ostalo. I sa ovim poklonom koji smo isporučili Izabeli Kereši iz Palića, to je poslednji 18. poklon koji smo u saradnji sa Cineplex bioskopima uradili. Pa, eto, da se zahvalim i njima. Nije to neka sad velika pamet. Suveniri iz filmova koji se emituju u bioskopima, dobili smo ih zahvaljujući našim prijateljima iz Cineflexa i podelili deci uz poklon, pa tako je to 18. dece je dobilo te poklone sa suvenirima iz različitih filmova, uglavnom Despicable Me, Moana i tako ima nekih, i Twister 2 i tako je. Znači, tako da u svakom slučaju
Hvala našim prijateljima iz Cineplexa. I eto, malo smo začinili ovaj sami poklon, ali glavni poklon koji dajemo to su pare. Uvijek je bolje da vam neko da 10.000 ili 34.000, pa da vi onda kupite šta vi volite, nego da se troše pare na poklone. Ali u svakom slučaju ovako neki besplatni pokloni koje smo mi dobili od Cineplexa, malo su začinili i eto učinili da imaju i majice, da imaju i frisbee, da imaju i torbu i da imaju ovo i ono. Eto, to je prilike to, tako da smo i to kompletirali. Dakle, 4 osnovne donacije i da dokusurimo namensku donaciju za Marka Marčetića iz Zemuna i onda idemo dalje. To je to za ovaj uvod. Dobrodošli u 884. izdanje serijala Dođite na stadion. Fight for your life je slogan fondacije Isaija, osnovane povodom teške bolesti i prerane smrti hrabrog dečaka Isaije Pantića. Ipak, Isajin kratki život se nije sasvim prekinuo. On se samo nastavio u drugačijoj formi, kroz fondaciju s njegovim imenom. Svrha fondacije je da se uz pomoć donacija omogući blagovremena i precizna dijagnostika i što pre započne lečenje mališana sa retkim bolestima. Da bi se to ostvarilo, potrebna je podrška i roditeljima i deci, jer i jedni i drugi tek tada započinju borbu za zdravlje i za život. Ovo je poziv roditeljima dece koja boluju od retkih bolesti da se prijave za Isajin poklon i donaciju od 10.000 dinara. Roditelji treba da se prijave na sajtu danas.tv/Isaija. Detaljnije o samoj fondaciji Isaija, kako izgleda Isajin poklon i ko su deca koje su do sada primila novčane donacije, možete vidjeti na Instagramu ako ukucate Isaija 2004. Sada je vreme za naš redovni komentar. Najavio sam da odlazak Nebojše Čovića neće popraviti odnose između Partizana i Crvene zvezde, nego da će se samo načini napada na Partizan promeniti. Taj odnos između Partizana i Zvezde i u košarci svodi se, znate, na onu basnu koju kaže Vuk bio uzvodno, a ovca nizvodno, pa Vuk uzvodno, koji gore, znači pije vodu, kaže ovci nizvodno, ovco što mi mutiš vodu? I ovca kaže kako ja mogu da ti mutim vodu, teče od tebe nizvodno, ne uzvodno, razumete, prosto, i onda je Vuk pojao ovcu, da skratimo priču, zato što je ovca mutila vodu uzvodno. Tako i sukob između Partizana i Crvene zvezde u eri Aleksandra Vučića se svode na to da Partizan uzvodno muti Zvezdi vodu. I jedna od tih manifestacija jeste ta čitava mreža režimska koja stoji na raspolaganju, od botova na internetu do klasičnih medija, do tih famoznih jutarnjih programa, pa sad smo eto dobili u sklopu svega toga i nekoliko, kažem, tih indikativnih ličnosti koje mogu da nam pošalju poruku šta stvarno Aleksandar Vučić misli i šta namerava u različitim fazama ove diktature nad sportom koja se sprovodi. I u tom sklopu, sad, Anđus i tako dalje, svi me zovu da komentarišem, i tako, mislim, cela priča, Partizan neće igrati play-off, Zvezda će biti u play-offu u košarci, Savo Milošević treba da bude smenjen zato što su ga doveli Vazura i Vučelić i tako dalje, znači, razumete, prosto celokupni jedan, onako, vrlo indikativni set poruka koje ne spadaju u poruke Anđusa, dakle, kad vas neko uhapsi pa vas onda pusti, pa vi počnete da hvalite onoga ko vas je uhapsio, mislim, to je apsolutno jasno da ja ne želim ni da ulazim prejako u te sukobe, jer je tu apsolutno jasno, to je kao ovo ponižavanje Milice Zavetnice i medveđi zagrljaj sa Dačićem i tako dalje, tako da jednostavno na to se svodi sve ovo. Jedino što iz toga treba izvući, to je šta je onaj koji stoji iza svega hteo da nam kaže.
A onaj koji stoji za svega je hteo da nam kaže da planira da smeni Savu Miloševića. Indikativna je bila komemoracija povodom smrti Branka Rašovića. Ne znam da li postoji neko drugo logičnije objašnjenje. Branko Rašović je, ja ne znam, 100 i nešto utakmica ili više stotine, nemam pojma koliko sam utakmica odsedeo u toj loži, iza Ivana Ćurkovića i Rašovića. Dakle, saigrači iz te generacije koja je bila u finalu Kupa šampiona i onda posle toga ljudi koji su praktično zajedno gledali, ja mislim da je to 90%+ domaćih utakmica Partizana zajedno, tako što ja sedim ovde i njih dvojica sede ispred mene. Na toj komemoraciji ne govori Ivan Ćurković, govori Saša Ilić, pravo ni otkuda i tako dalje. To je vrlo indikativno. Mislim, ja ne kažem izbor možda bude ovakav ili onakav, ali mislim da Ćurković ne govori, a da Saša Ilić govori, ajde Savo Milošević kao trener, pa neko ko je imao tu neku svoju ličnu vezu i tako dalje, ovako jedan zanimljiv signal. Savo Milošević ovo, ono, imao je u Olimpiji ovako i onako, mislim, jednostavno nisam ja neko ko je sad ja kao pravim od Željka Obradovića i Save Miloševića opozicione figure. Savo Milošević i Željko Obradović su opozicione figure onoliko koliko ovca iz basne muti vodu vuku uzvodno. Znači, ni Savo Milošević, posebno ne Željko Obradović, očigledno nemaju nameru da se bave politikom u smislu da napadaju Vučića, niti da botuju za Vučića. To je pod jedan. Marko Nikolić nikad nije rekao reč protiv Vučića, pa je uzeo duplu krunu, pa je to se smatralo ultimativnim načinom da se boriš za Partizan i tako dalje. Ne očekuje se od tebe da vodiš politiku, da budeš opozicionar, tako da ja ne očekujem, niti ohrabrujem da, razumete, videli ste, Stanojević je nastupio u ovom mandatu kome treba da bude 3 godine protiv Vučića, ovamo, onamo, gotovo prava jedna dramska tačka i tako dalje. Vidite šta je taj čovek radio, mislim, razumete, prosto Duško Vujošević je držao čitave političke traktate, na kraju se ispostavilo da je to bila borba za platu, a ne borba za Partizan i da je Vučić bio dovoljno dalekovit da mu da tu platu, da je zadrži. Mi bi videli da Vujošević ne bi izgovorio jednu reč protiv Aleksandra Vučića vezano za bilo šta drugo. Znate, vidite, Ostoja Milović mu je dao da naplati 400 i nešto hiljada preko mojih leđa i vidite, neće protiv Ostoja Milovića da kaže ni jednu reč. Da mu da 500 hiljada platu ili tako dalje, lepio bi plakate po Beogradu Srpske napredne stranke. Razumete? Tako da meni ti preangažovani, znate, ljudi na kraju pre ili kasnije dođu do toga da tu nešto nije u redu. Glavni vid opozicionog delovanja Željka Obradovića i Save Miloševića i njihova glavna mana je ta što nisu dozvoljavali da Aleksandar Vučić uređuje tim Partizana i da budu džojstik kakav je postao Pixi, da budu džojstik kakav je bio Stanojević, kakav je bio Petrić, kakav je bio Stolica, kakav je bio Igor Duljaj. I onda, znate, mi pričamo o tome da oni nisu opozicija, ja bih se složio da oni nisu opozicija, oni su ovca koja nizvodno pije vodu, uzvodno vodu pije Vučićeva crvena zvezda od 100 miliona evra, uzvodno je crvena zvezda kojoj pomažu sudije, crvena zvezda kojoj po priznanju ministra financija država daje pare na 300 načina, malih, velikih, renoviranje zida, ukidanje rudne rente, investitori koji imaju fudbalske klubove, koji višestruko preplaćaju igrače i tako dalje. Tako da, otprilike, to je ono što mi sada ovde možemo da vidimo i da konstatujemo. Dakle, nisu oni opozicija nikakva, oni su opozicija u smislu da ne dozvoljavaju Vučiću da preko njih uništava Partizan. I Vuk koji pije uzvodno vodu, kaže, vidi vi ovce koje pijete nizvodno, kako mi mutite vodu i vi mene napadate i tako dalje. Znate, prosto to sve što smo tu videli, vidimo apsolutno jasnu nameru da se Saša Ilić instalira kao trener koji će biti novi Stanojević i Duljaj, nakon potpune propasti da se pokazalo da na više mesta, kao Gordan Petrić između ostalog, on ne može da bude trener.
I on će sada se pojavi kao neko, ko, eto, koga nisu postavili Vazura i Vučević i tako dalje. Znate, očigledno i Stanović, ne Stanović, Ilijev isto treba u tom smislu da bude tretiran, eto, kao nešto ovo ili ono. Suština je cele priče, Ivica Kralj je dovodio sve što mu je rečeno, znači, celokupan taj sportski sektor tamo bio je poslušan koliko je mogao biti. Vučićev lični advokat je prenosio uputstva, a oni su to sledili do poslednjeg. I ukoliko ti ne pristaneš na to, da radiš za Vučića umesto za tim koji vodiš, ti si onda neka opozicija i ti treba nekome da se pravdaš i ti treba nekome da objašnjavaš ovo ili ono. Pa kaže, eto, oni pitaju Željka Obradovića i Savu Miloševića, pa oni kažu, mi nemamo ništa s tim, to čovjek sam radi, ja mogu da potvrdim to da sam se u životu jednom video, zajedno smo gledali Bogdan Bogdanović, Željko Obradović i ja, utakmicu Partizana u kvalifikacijama za Ligu šampiona nakon duple krune protiv Olimpijakosa. Moj jedini put kad smo se Isaija, Jeremija i ja videli sa Željkom Obradovićem, Isaija i Jeremija se slikali, a Željko Obradović, Bogdan Bogdanović i ja gledali tu utakmicu. Nakon toga, ko dokaže da smo se Željko Obradović i ja čuli u bilo kom smislu, direktnom i indirektnom, evo ja prekidam serijal, dođite na stadion. I od leta kad sam ja odlučio, možda nepune dve, tri nedelje pre Save Miloševića, da odem iz Partizana, ja se sa samom Miloševićem također nisam čuo pune 4 godine. Ne zato što nije bilo neke želje sa bilo koje strane, nego jednostavno smatram da ova faza u kojoj sam ja ušao je faza u kojoj ne želim ja da uvlačim nikoga, niti da hvalim Savu Miloševića zato što on meni drugar ili mi se čujemo, mi se... Kad sam, videli smo se pred utakmicu u Kruševcu, smo pričali, ja sam tada otišao, vratio se tim kolim Audijem i tako dalje u Beograd. Par dana nakon toga sam definitivno prelomio da se ne vraćam i tako dalje. Ja sa samom od tada, od tog Kruševca, nisam čuo do danas. Ko dokaže kontakt između mene i Save u tom periodu, direktan i indirektan, evo ja prekidam serijal, dođite na stavu. Dakle, moja kritika i moja pohvala se ne kupuju na bilo koji način. To je valjda diktator Srbije shvatio. I to je ono otprilike što treba da bude jasno. Napadanje Željka Obradovića, znači, nipodaštavanje Željka Obradovića, sad je Partizan pobedio znači, i Makabi, pa je sad ta cela priča obesmišljena. Znači, samo govori o tome da apsolutno jasno da ovo što se dešava u Partizanu smeta, pa pojavio se Divac na utakmici, pa ne znam, prišao mu Savić, njemu prišao Ostoja, pa da li je, razumeš šta Divac tu, mislim, paranoja, to je otprilike paranoja, su njega napali preventivno s onim countrymenom i tako dalje, jer su mislili da će onda se kandiduje za predsjednik Olimpijskog komiteta, a on imao potpisan manje više ugovor da postane generalni menadžer Sakramenta, razumete? Znači, tako da sad ponovo paranoja radi da li on došao pa će Željko Obradović njega da postavi za predsjednika i da li je sada ovo plaćanje poreza navrat na nos Partizanovo u stvari potvrđivanje da eto Ostoja Milović nečemu služi u Partizanu, jer je celokupna priča postala da Partizanovi prihodi, Partizanove pare koje pravi od navijača obesmislile su čitavu priču da eto Vučić je dobrodušan i on nas hrani. Zvezdi je dato u jednoj tranši 6 miliona evra početkom ove godine kao nagrada za 15. mesto u Euroligi samo preko Košarkaškog saveza Srbije. Udeo državnog finansiranja u Zvezdinom budžetu je slonovski. I otprilike to je nešto čega takođe treba biti svestan, da Ostoji Mijoloviću vise noge u Košarkaškom klubu Partizan u smislu da njegova upotrebna vrednost, to kao Vučić i tako dalje, znači došlo je do toga da čak ni u finansijskom smislu više ne predstavlja nešto što Partizan ne može da zameni. I sad, zanimljivo je da evo 3 dana je prošlo od tog veličanstvenog podviga da je nakon 7 ili 8 godina neplaćanja neko platio 6 miliona evra u jednom danu. I objavio da je u jednoj kalendarskoj godini platio 13 miliona evra za porez. To su vrlo indikativne informacije. Znate, kada dođete gde, evo, Zvezdan Terzić je imao neku sličnu priču, pa je rekao, napravili smo pozajmicu sa firmom tom i tom i ona nam je dala 10 miliona evra
i mi smo platili porez. Znači, Zvezdan Terzić je bio dovoljno transparentan i onda je to bila životinska hrana, tašna, mašna firma, razumete, pranje para i tako dalje. Znači, to je otprilike to, ali mi smo to saznali. Zamislite nekoga koji je napravio veličanstvenu pobedu i platio Partizanu ceo porez, neće da kaže odakle je pare dobio. Da li je Partizan digao kredit? Da li je Vučić dao Partizanu pare? Vučić koji svaki put kad da pare Partizanu nabije to 10 puta na nos, 3 dana se ćuti i neće se kaže da li je to dao Vučić. Da li je to, razumete, neki unutrašnji potez u kome Željko Obradović skida sa vrata tu omču poreza i tako dalje preko ljudi bliskih njemu ili on sam i tako dalje. Da mu se više ne bi nabijao na nos porez. Razumete? Da li ovo, da li ono? U svakom slučaju mi dobijamo tu jednu vrlo zanimljivu situaciju. Da li je Partizan smanjio dug za 6 miliona evra ili sada duguje 6 miliona evra nekom drugom? Ili je država Srbija dala 6 miliona ili 4 miliona, kao 2 miliona su ovi prihodi od transfera, da ispegla 6 miliona datih Zvezdi preko Košarkaškog saveza Srbije za 15. mesto u Euroligi prošle sezone. Preko Košarkaškog saveza Srbije, u kome je bio predsednik Danilović i generalni sekretar Tomašević, dvojica igra bivših legendi Partizana. I sad meni neko priča da kad dođe Čović bit će nešto epohalno i tako dalje, znači jednostavno skretničarski posao, znate ono, telefon, ono, operaterski posao, primanje telefonskih poziva, to vam je mesto predsednika i generalnog sekretara Košarkaškog saveza Srbije. I sad, ovo ili ono, razumete? Tako da prosto iz aviona vidljivo da se tu očigledno uopšte sa naklonošću ne gleda nešto što bi svaka normalna država gledala. Da ti dođe najveći trener Evrope, da napravi hajp u kome država Srbija više nema potrebu da većinski finansira košarku koja je nekomercijalni sport. Da uz malu gurku 30% tog budžeta Partizan može da zameni lagano i tako dalje ako treba. Da jedino što znači stoji kao priča, zamislite vi jednog čoveka koji se hvali da je platio 13 miliona evra poreza. 13 miliona poreza u jednoj godini. Znači, to je prosto cela priča, onda se postavi pitanje koliko ti poreza nisi plaćao? Sećate se priče, 2 miliona poreza. Partizanovi dugovi ukupno 2 miliona evra, pa te pričao pre 3-4 godine. On je došao do toga da je samo poreski dug koji je plaćao u poslednjih godinu dana 13 miliona evra. Partizan koji je u fudbalu u kolapsu i koji eto treba da spašava ovaj apel sa Đorđem Tomićem i Zekom milionerom i Nikolom Drinčićem i tim legendama i tako dalje koji će da spasu Partizan. Znate, Partizan u najgorem slučaju da li ima 20 miliona evra porez u fudbalu dug. U košarci koja je daleko manje komercijalan sport, Ostoja Milović je došao do toga da se hvali da je platio 13 miliona evra porez. Znači 7 godina nije plaćao porez. Vi kad treba da dobijete reprogram za 200-300 hiljada dinara, ne platite doprinos tokom pandemije ili ovamo namo. To je procedura, to je ovamo namo i ja ne kažem da ta procedura ne treba da bude takva i to država treba da funkcioniše. Ali mi smo dobili jedan feudalni sistem u kome Ostoja Milović, umjesto da se hvali time što je platio, ne znam, 13 miliona evra tuđim parama nešto, i kaže hvala Poreskoj upravi na razumevanju, i Ostoja Mijailović, i Zvezdan Terzić, i Vazura, i Čović, i tako dalje, svi koji nisu plaćali, znate, to su ne 200-300 hiljada, pa vi prolazite proceduru, ili će da platite odmah, ili će prinudno da vam naplati, ili molite za reprogram. Oni mogu da odobre, da ne odobre. Ovam, onam, razumete, za 200-300 hiljada aktivira se sistem, sklapa se tu, ne znam, cela armija oko vas, kako vi možete 300 hiljada ili 200 hiljada da ne platite poreza i doprinosa ovoga, onoga, da ne predate ta statistički, da predate ova izveštaj i tako dalje. Neko 7 godina ne plaća porez i hvali se time. Zbog njegovog neplaćanja poreza tuče se po glavi ne Ostoja Milović, nego Željko Obradović. I njemu taj sistem niti izdaje opomenu, znate, to su krivična dela, to je poreska utaja, to je neplaćanje, razumete, multimilionsko, pa Al Capone je za takve prestupe završava u zatvoru. 20-30 godina. Imamo predsednike klubova koji kažu rutinski godinu, dve, tri, sedam godina, kaže ja sam odlučio da plaćam stare plate, aktuelne plate i da ne plaćam porez. I čovjek je na slobodi.
Razumete? Čovek je na slobodi. I to je taj dualizam feudalni u kome neko može milione, 13 miliona evra, pa to su sve porezi koji nisu bili plaćeni. To su pare neke koje, razumete, jer ja mogu, kažem vam, da kažem, danas konferenc centar 7 godina neće da plaća porez, ima samo da plaća plate i da plaća ovo tekuće poslovanje i tako dalje, pa će onda uprava poreska da ima razumevanje za nas, tamo kad nagomilamo na milion, dva evra poreze, e, onda ćemo da sednemo pa da kažemo, aha, e, dobro, onda ćemo da organizujemo reprogram i da plaćamo. Ta isti predsednik koji krajem ove sezone pod direktnom kontrolom Aleksandra Vučića već krenuo u fazu, nisu sedeli zajedno, nisu pričali, nisu govorili, Željko Obradović i Ostoja Mijailović, navijači su sprečili Vučićevog predsednika da smeni Željka Obradovića. Dakle, Željko Obradović je dobio ugovor tako što je cela Beogradska arena tražila taj ugovor, pa ga je Željko potpisao u vazduhu, pa je onda Vučić shvatio da ne može da izvede to. Pa je tako. Znači, to je taj predsednik divni koji izvojevao veliku pobedu i tom pobedom se toliko ponosi da tri dana neće da vam kaže odakle su pare došle za tu pobedu. Odakle 6 miliona evra u jednom danu i 13 miliona evra u jednoj kalendarskoj godini poreza. Uporedite informacije kad je ono bilo samo jedan Partizan imamo, kad su se skupljale donacije navijača, koliko je tada tvrdio da je poreski dug Partizana, pa su navijači skupljali pare. A pogledajte sad ovu informaciju, 13 miliona evra ukupno. 6 miliona evra u jednom danu i ispade 7 i nešto miliona evra u drugom, znači pogledajte koliko taj čovek laže. I sad je došao Divac i sad radi paranoja, hoće li Divac da bude predsednik i tako dalje. Kamo sreće da hoće. Znate, ali ja vam sad samo govorim. Koliko je to u ovoj zemlji realno, to je sad pitanje. Mislim, Divac ima ta leđa američka sada i ja sam uspeo, smatram, ne mali mojim dostignućem da ga ubedim da njegovo insistiranje na tome da je pre svega državljanin Srbije je samoubilačko, da on mora da iskoristi činjenicu da pored toga što je dokazani patriota i državljanin Srbije, da je on ujedno i američki državljanin. I da jedini način da se spreči njegov mobing je taj da, pored toga što je državljanin Srbije, počne da potencira i to da je američki državljanin. I onda to sam ja, te neke znači, male poteze pravio da sa jednim ambasadorom, sa drugim i tako dalje. I sad je to zaživelo i sad možda bi vlade mogao da bude, kad bih hteo, ali ne verujem. Ali kad bih hteo, predsednik košarkaškog kluba Partizan sa američkim leđima, koga Aleksandar Vučić ne bi smel da pipne. To je onako teoretski gledano, razumete. Ali ne znam ja da li on to hoće ili ne, što je on došao na to, mislim, nisam u toku, ali kažem. Ostoja Milović predstavlja režim čije namere prema Partizanu su očigledno negativne i ovo što smo čuli od Anđusa i ovo režanje novo na Željka Obradovića i ta cela pokušaj da se čovek koji je osvojio 9 titula prvaka Evrope s Partizanom bez para u ratu, sa nekim timovima poput Juventuda, poput sa malim i velikim timovima, znate, može centrala jednom da pogreši, ali 9 puta da pogreši teško, vi imate čoveka koji vam predstavlja priču, znate, Željko Obradović je niko i ništa, Željko Obradović je ništa nije osvojio, a onda postavite pitanje, stvarno, zarobljenik to priča sam od sebe. Talac. Jer priča to stvarno, zato što misli, jer veruje on u to da 9, ili to priča onaj koji ga je zarobio i kaže sada ako hoćeš na slobodi da ostaneš, sad pričaj ovo. Tako da negde to su neke stvari za koje ja mislim da bi trebali da svi se zapitamo imamo li pravo da budemo naivni, imamo li pravo da ih ignorišemo. I te poruke koje smo tu dobili, to su poruke jako ozbiljne. Savo Milošević je to doveo ga Vazura i treba da bude smenjen. I onda će Vučić da nam izabere Sašu Ilića. To je jedan, to je misija Rasima Ljajića. Ivica Ilijev, naravno, šta će on tu takav da dovodi stranci od kojih Partizan zarađuje? Mora da se dovode stranci koji Partizanu troše milione i dovode ga do bankrotstva. Mislim, to je jasno. Šta će ta Ilijev Partizanu? I druga poruka, Partizan neće igrati ni play-in i tako dalje, Partizan, eto, tim takav, trener ništa, tim ništa, to sve, mislim, znate.
I nije tu uopšte bitna stvar, znate, meni je žao i Anđusa i žao i Milice Zavetnice i žao svih tih ljudi koji su odlučili da svom dželatu služe. Ali ipak smo mi svi punoletni, ipak ima nas koji smo platili visoku cenu da to ropstvo ne trpimo. I to je otprilike to. Ali te poruke su jako dragocene i ja ih nikada ne tretiram kao poruke zarobljenika, nego kao poruke o namerama glavnog tamničara Srbije, koji je zvanično ušao u sukob sa svojim narodom, koji eto ne može da se dogovori s njim da on ima pravo da proda vodu, vazduh i zemlju da bi uzeo svoju uobičajenu proviziju od 70% koju uzima na kineskim autoputevima i tako dalje, da to uzme i na litijumu i na svim rudarskim poslovima. I taj nezahvalni narod neće da se odrekne vazduha, vode i zemlje, jer to je otprilike ta priča. I onda ćemo videti kako će to da se završi, kako taj režim može da završi. Možda će on uspeti sve nas da pokori, da pobije, da prebije, da pozatvara, ne znam. Možda će on uspeti većinu zemlje da natera, da se odrekne vode, vazduha i zemlje. A možda i neće. To ćemo videti. I to očigledno vidite da se stvari zakuvavaju jako brzo i to je otprilike to. Tako da, lepo je misliti o tome da ćemo dočekati dan u kome ovi zarubljenici neće morati da okajavaju svoje grehe prema onome koji ih je zarobio i kada nećemo imati zemlju u kojoj jedan čovek na gori način nego u srednjem veku, ja mislim. U feudalizmu je teško naći takav prezir prema svom narodu, takvo osjećanje nadmenosti prema svom narodu. Kad nećemo više imati vlast koja je više u domenu psihijatrije nego u domenu politike ili društvene analize ili sociologije ili bilo čega sličnog. I onda ni ovaj sport neće biti zagađen i u njemu će onaj koji je bolji pobediti onoga koji je gori, a neće biti situacija da ovca nizvodno stalno muti vodu vuku koji je uzvodno i vuk se non stop na ovcu žali. Žali se na ovcu što nije pojedena. A ovca treba da se stidi što nije pojedena i da se izvini vuku koji hoće da je pojede. Eto, na to se svodi mentalitet Vučićeve crvene zvezde, navijača Vučićeve crvene zvezde i ovog zločinačkog režima koji Vučićeva crvena zvezda predstavlja. Ovo je sve što smo za vas pripremili u ovom 884. izdanju serijala Dođite na stadion. Pratite nas i nadalje. Hvala vam na pažnji i prijatno.